Transparentno, mogo je svako da čuje. Tvoje. Mogo je svako da čuje. Prvi Marko je čuje, prvi Zola je čuo. Vidjet ćete da ona se ne želi pomiriti sa mnom koliko god plače, tuguje kakve izjave tako daje. Je. Zato što joj odgovara. Tako zato što joj odgovara i paše. Ona želi svađu, ona želi frku, ona ne želi a da budemo zajedno. Dokazivati nikom nećeš. A znaš kako bi dokazao ja pomirenje? Za ne, ne bi te čak ni jebo. Poljubio bi te, malo bi se zagrlio s tobom, ovo ono, onda bi ti rekao, ja tebe volim, ali biti s tobom ne mogu, zato što te gledam na način na koji te gledam. Misliš da sam ja glup? Da. Ja nisi glup. Da sam ja glupa. Samo da tati svome kući, ja tatici, ja kad dođeš ne možeš prezentirati ja mamici i narodu. Ja misliš da sam ja glupa? Nisi. Nisi, neće ti proći. Nisi, ali si dokazala neće da si glupa. Proći. Jel da si tijela, da si obje ne. ručke prihvatila, ne. da si sjela, plakala, ne. pričala ne. sa mnom, ne. tugovala, onda bi dokazala ne. da me voliš i da ti je žao što sam te neće ostavio. Ti a pošto proći. Si se postavila neće ko prostitutka, proći. Udarala me, šamarala tako me, govorila tako da nećeš da se pomiriš sa mnom, da te ne zanimam, tako sam dokazao tako da je laž ovih dokazati. Sve sedam dana. Nisi ništa mogu ti si trebala vidjeti na pretresu i čuti danas. Nisi ništa mogu dokazati, zato te boli. Mnogi su danas pa trebali na pretresu da ćao. Čuju da Dalila nije se sa mnom ne htjela možeš. Nakon svega pomiriti, a svakodnevno plačeš. Naravno da neću. Svakodnevno naravno plačeš. Da se neću svakodnevno imaš izjave, ostavlja me samu da idem napolje. Jesam ti prišao da ne ideš sama napolje? Naravno da ne bi bio s tobom. Naravno da ne bi. Evo, nemoć. Zbogom. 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 Jesam ti dokazao? Ma nisi meni ti ništa dokazao. Što ti nisam dokazao? Evo sve si mi dokazao. Jesi plakala, jesi plakala svakodnevno? Aj samo izađi. Jesi plakala svakodnevno? Samo izađi. A meni je bitna igra s tobom, ne znaš što će narod misliti. Ma ne možeš ti da si igraš sa mnom, dečko, da se ja ne igram. Meni je bitno s tobom nadmetanje. Ti si taj koji ja se igraš. Ja sam se počeo nadmetat s tobom. Sa mnom nema igre, ja sam ja rekao se na intervju, nećeš više dobiti ni jednom od mene ono što želiš. Ti želiš razbijanje. Ja sam dobila. Psovanje. Upravo sam dobila i prostitutku. Dobila zagrlje. Dobila sve ono što treba da se dobije. Da, ponašanje imaš kao prostitutka. A ti si okay, rekla... Ok, aj skloni mi se, samo sočiju, molim te. Može, može, evo, evo može. Ti si rekla da se ja perem od odnosa, da sam te ostavio za, zbog realitija što idem napolje. Da ne bi mogao ići kući svojima na oči da sam sa tobom. Ti si meni zamjerala moju majku i moju sestru napravila frku pred 8 dana u krevetu. Jel si plakala za svog oca kad sam ja rekao za svog oca i svoju mamu si napravila frku? Stam. A ti znaš šta si meni govorila ispod pokrivača? Stam. A ti znaš kako si iskoristila moje ostavljanje tebe zato što si plakala na konto Dejana, prala se i radila šta si radila? A sad kad svakodnevno plačeš ljudima i pričaš da sam te ostavio na samo milost ili samilost i imaš one izlaganje za stolom, ja sam rekao, reko par ljudi ovdje, vidit ćete, ja ću i prići, vidit ćete da će odbijat, nećete da se pomiri sa mnom, samo zato što je kraj realitija, da ispadne jadna. Oprat te, ja ne mogu sa svim djelima koja sam loša radio. Razumiješ? Ne, meni nisu bitni ljudi, ni napolju, ni ovi tu. Meni je bitno da ja sad znam okay. da ti za mnom nisi iskreno patila i plakala svih ovih 7-8 dana. Da tebi nije žao što ne ideš, da tebi bitnije reality. Kako ćeš ti prezentirati ovih 7 dana, izlazim sama napolje, doći u studiju i reći ostavljena sam 7 dana prije kraja, a dala sam brak u taj odnos. Stvarno misliš da mene neće čekati moji prijatelji i porodice? Ja sam danas završio. Bože, naravno ti završio sa mnom još odavno, prije 7 dana. Ne, završio sam danas. Pred 7 dana sam te ostavio i odlučio da nikad više ne budem s tobom. Ja. A danas, nakon stvari koje sam dokazao sam sebi, je moja odluka. Jeste da je bilo malo mučno. Potrišem se. Malo jeste bilo mučno. Da sam pala na to, pa ajde. Pa, ne znam, kad si koljenom provjeravala neke stvari, ne vidjela može. Si da nisu više iste kao nekada. Ne može. Kad si gurnula ruku na neko mjesto, vidjela si da više ni to ne reagira isto. Jebi ga. Meni je bitno da se ti smiješ, kreveljiš, mene odbijaš cijeli dan. Da se smiješ, kreveljiš... Smežuralo se od bazena. Mene odbija... U krevetu? Mm. Ti znaš da je uvijek to spremno. Da uvijek radi canger canger. Ja. Meni je bitno da se ti smiješ, uživaš i da... Da ovaj, da odbijaš, da ne može biti ono što si pričala istina. Samo ti svoj posao, mani se ti mene što dalje od mene. Što dalje ko đavo od krsta. Ja sam otišao od tebe dalje pred 8 dana. Ajde, samo sam ti danas dokazao da sve ono što radiš 7 dana nije istina. Boli me dupe! Aj, ostavi me na miru više, dosadna jebote. Život sam znala se tako dosada, nikada ne stupila s tobom u odnosu. Meni su bitne ove tvoje reakcije, meni ovo znači. A dobro, boli me dupe. Pa to je bitno da kažeš boli da boli. Me dupe. A to je bitno. Ne interesuješ me, shvati. A to je bitno. To je bitno da ti govoriš.
Maki, hoćemo napolje. Kako ne shvaćaš? Što je bitno da ti pričaš? Da te boli dupe? Nici ti mene voli. U tome jeste fazon. Zato što sutra na žurci i posle žurka ne možeš, nemaš pravo da plačeš. Ti sutra nemaš pravo za plakanje. Ni sve ove dane, nemaš pravo više na suze. Što da plaćem, što ćeš jebat nekog? Ne zato. Pa baš ću ja sad zadnjih 5 dana s nekim. Nemaš nakon ovog danas više pravo na suze. Ne interesuješ me! A tebi će potvrditi to ljudi za stolom koji su znali Paljba, da će biti tako. Paljba, smarač! Jebi ga. Čekaj, uzmem cigare. Ajde, mimo. Tako, a? Stolom. Ostavio me pred kraj realitija, pere se od mene. Ej, jel zna neko gdje sam ostavila onaj protiv komaraca? A nije, evo ga tu. Zapamtite da nije reality samo live. Reality je i ovo. I ovo je reality. Ajde, mima se. Čekamo te, sad mi da čekamo tebe dok ti zalijepiš trepavice, kako da ne.